pa. Ej, ljubav. Ja kupujem sama sutra. Šta? Sama kupujem sutra. Što? Zato što Ana kupuje zdravu hranu. Jelena će sa matorom. Ja neću tu da on se cimam, znaš, ono, ja nisam u to kao ručkovi, ovo, ono, ono se cima. A najbolje tebi samo, da? Ma da. Ti si taj tip. A ovo, ulećeš s nama, šta? Dobro, to da dodam hranicu, to je sve super. Da. Kupi tako nešto, imaš. Epidala. Našao si